I moja molba našim najstarijim sugrađanima, molim vas, ne izlazite iz kuće. Imamo 17 volonterskih centara, donećemo hranu. Znači, ako sad ne uđem u ring s onom debelom vrećom argentinskom, virus ti jebem i svima treba imati mater više. Ma vas obolan, meni je još gore, brate. Otkazivanje Megdana me ubilo. Taman sam se bio spremio da pokažem onom Keljanoviću ko je tata. Jebi ga, brate. Šta je tu? Donećemo lekove, obezbedit će nam dođe lekar, sve što treba, samo vas molimo, ne izlazite iz kuća dok sve ovo ne prođe. Vas imamo problem ispred hale Pendik. Hitno dođite ti i Čedo, zvali smo i Hoffmane i Ahmeda Krnjića. Ajde, Čedo, jedan, pali tu turbinu, vidiš da moramo ići pobit neke kanturine. Gdje ste pošli, Mijanci? I nazad u svoje kuće. Zaboravite na metan. Iđeš ti da ja tebi moram... ...mater, a? Ajmo, braćo, bacajte čepine na ove kante. Slušaj me, ti Mišu mali, reci tim svojim, ko je sljedeći? Vaso, nas si pobedio, ali klatu nećeš. Vaso, šta se desilo? Kako si prebio virus? Ja sam bacio soccer kick u tijelo, rekao sam da ću pobijediti, pobijedio sam. Miljane, čuli smo da ste koronu prebili golim rukama. Da sam došao do konflikta, iskreno da kažem, klasičan boksar. Sanđa,